od sutra pa sve do ponedeljka prave letnje temperature, čak do 28 stepeni. Gost Hronike danas je meteorolog Nedeljko Todorović. Dobar dan, dobrodošli. Da čujemo šta sad kaže veštačka inteligencija, zato što slušali smo ovo veštačkoj inteligenciji. Ja ću sad, mislim da pitam, je li ovo nekad bilo? Naravno da će da se čuje da je nekada bilo, jer veštačka inteligencija sve... Pošto veštačka inteligencija sve to ima negde izvlači iz arhiva, znači ako postavite pitanje za tu informaciju, ona će verovatno taj podatak da izbaci, pa čak pomaže i u prognoziranju vremena. Znači sad se koristi i za to. A jel može veštačka inteligencija nama da kaže da li bi mi sad u maju, recimo, hipotetički... Znači on bi izbacio verovatnoću, pošto prognoziranje nije to apsolutno... Znači, mora s nekom vratnoćom. Ja, veliki je raspon događanja u naprijed, kad se gleda jedan dan, 15 dana, 20 dana, da ne kažem i za mesec, dva. I ako bi smoglo bi da bude 33 stepena s vratnoćom od 2%, na primjer. Da, dobro, ali... Razlika je sad, evo, na primjer, da je podne, evo, 20 stepeni, na primjer. Kad je oblačno, to je sasvim drugačija priča. Sada, evo, na primjer, na današnji datum ili tek za mesec dana, na primjer, 28. aprila. Dobro. Zato što je sunce više na nebu i više energije pristiže na zemlju, samim tim ljudski organizam se više zagreva za nekih 5-6% više nego na današnji datum. Iako je temperatura vazduha ista. Zato što se vazduh zagreva posredno od zemlje. Kad je sunce više, pogotovo u junu, na primjer, to je 20. juna, tad je najviše energije. A šta će nas očekivati posle ova četiri letnja dana? Letnja dana, da. Znači, rekli smo ujutru, uveče, utorak sledi, to je ponedeljak noć, na utorak sledi promjena vremena u smislu pada temperatura. Koliko? Pa ako uzmemo da bi bio 30, ajde, ponedeljak je veoma toplo, znači ponedeljak i utorak, što je još uvek iznad prosječnih onih dnevnih vrednosti, srednjaci, kako bi rekli, koji iznose negde oko 16-17 stepeni. Znači, i pored osveženja ostaće i dalje relativno toplo vreme. Tamo negde do pred kraja sedmice, kad bi opet krenula temperatura malo naviše. Dobro. Znači, tako će početi april u Beogradu. I sad postoje oni teoretičari zavere koji kažu da sve ovo što se dešava sa vremenom zapravo ima veze sa vrlo komplikovanom političkom situacijom u svetu. Je li ima to isti? Na klima imaju jako zimu, vruće leto, toplije nego kod nas. Ali kod njih su, kad se dese ti prodori hladnog vazduha u martu ili aprilu čak, onda je kod njih u to doba prava zima. Nije kao kod nas kad zahladi, pa bude ovo što sam vam pričao, 15-16 stepeni. Sam je sasvim primereno za doba godine. Kod njih su amplitude, razlike, toplo-hladno, mnogo jače izražene. Ali to je karakteristika te tipične, jake, kontinentalne klime. A mi smo ovde malo, nemamo onu baš tako izraženo kao tamo. Ništa, mi ćemo uživati u aprilu u Beogradu koji će biti lep. Možda malo kišali. April u Beogradu. April u Beogradu, tako je. Hvala na gostovanju. Vidimo se, ako ne pre 19. u Savskom Rukavcu. Tako je. I tada očekujemo dan bez kiše, jer ćemo mi tada veslati, odnosno maturanti za svoje škole. Naručbina zabeležena. Treba nam lepo vreme bez kiše za 19. Tačno. Hvala. Hvala vam. Glumicu Katarinu Žutić od uvek je, osim glume, interesovalo i slikarstvo. Trenutno je u toku njena samostalna izložba i ona je danas gošća Hronike. Zdravo, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla sve. Evo, sad nas da pričamo, dok ja sam te pitala, je li te uvek interesovalo? Jeste uvek te interesovalo, ali očigledno si tek sad rešila da nam otkriješ taj talent. Ono što jeste zanimljivo, da pored izložbe koja traje, paralelno se odvijaju... Se dešava jedan divan prostor kao da je napravljen za moju izložbu, onako jedno... Ima i torbu, ima i torba. Može se kupi u antišopu. U stvari, ja sam u toku izložbe koja traje do 8. aprila, od 10. ujutru do 23. uveče, svaki dan. Izložba je prodajna, moram da kažem, ljudi kupite slike. Ja sam imala i vegetacije, dakle, dolazi u proleće na zemlju i tako dalje po antičkoj, po grčkoj mitologiji, a inače i vladarka podzemlja. Znači, nije sve prošlo, imamo još jedan događaj. Biće aukcija jedne slike za ozelenjano. Dobro sam izabrala da bude opušteno, neće, a počne u pet. E sad vidi, ne bi mi oprostili gledalci kad bi ja sad završila ovde razgovor s tobom ili...
meni dala prostora da ja mogu da radim ovo. Mislim, ne bi ja, ja inače da sam imala brdo posla da snimam od jutra do sutra, ne bi kave svrhe. I to je moja četvrta samostalna izložba. Ja sam imala već tri izložbe po Srbiji, znači decentralizacija, onako htela sam. Kakve su bile reakcije? Jesu bile očekivane? Pa ne znam šta da ti kažem. Naci našeg doba. A ti voliš da budeš glumica, voliš, voliš, ovo te opušta, ali ti voliš da budeš glumica. Pa dobro, naravno da volim, pa zašto bi se bavila tim poslom da ne volim, pa ajde, pa mislim, ko se, mislim, ko se bavi glumom, a da ne voli da se bavi glumom. Ajde, razumem, radiš na trafici, pa ne voliš da radiš na trafici, ali... Radujemo, jedva čekamo, te vidimo ponovo na platnu. Vidimo se umeđu vremenu u ponedeljak na aukciji. Srećno. Neka budu tri vrtića, hvala, da ne bude jedan. Tako je, tri vrtića da ozelenimo ono... I bit će odlično. I da vam kažem samo nešto. Ne samo što... Hvala ti što si bila s nama danas. Hvala vama što ste mi dali priliku. Poštovani gledalci, mi smo došli do kraja današnje emisije Beogradske hronike. Vi ostanite uz RTS. Ja vas pozdravljam. Ana je sa vama sutra. Mi se vidimo u ponedeljak. Doviđenja.